Nisu odbojkašice jedinstva ceo meč odigrali u istom ritmu. Bilo je dosta oscilacije u igri izabranica Jove Cakovića. Prvi set jedinstvo je dobilo sa 25-20 i sve je govorilo da će to biti rutinska pobeda protiv rivala koji je u ligaškom delu oba puta poražen. Drugi set je već doneo pad u igri domaćina, što su gošće iz Subotice znale da iskoriste i ubedljivo stignu do izjednačenja. Treći set je opet doneo dosta uzbuđenja. Odlično su krenule odbojkašice Spartaka, povele sa 13-9. To je bilo i poslednje upozorenje igračicama jedinstva da se trgnu, naprave seriju od 7-0 i ponovo povedu, ovog puta sa 2-1. Kada su u trećem setu domaćini poveli sa 9-2, već svima u hali je bilo jasno da će u Suboticu u nedelju sa prednošću u pobedama. Mi jesmo u danas utakmici pobedili. Pobedili smo, ali imam utisak da smo igrali tek drugi deo utakmice. Šta hoću da vam kažem, na rezultatu 1-1, kada smo bili negde u minusu, ne znam tačno da li to bilo 11-9 u trećem setu, čini mi smo tad počeli da igramo. Shvatili smo da je, ja kažem, vrag odneo šalu i boga mi smo pustili ruku, bili smo hrabri, odlučeni i tad smo pre svega prelomili treći set i ekspresno završili četvrti set. Što se igre Spartaka tiče, išle su od sjaja do bede, što je odlika podmlađenog i neiskusnog sastava. Međutim, pokazale su da imaju kvalitet i da mogu ravnopravno da se nose i sa najjačim ekipama, tako da jedinstvu sigurno neće biti lako u drugom meču koje je na programu u nedelju u Subotici. Prva tri seta, mogu da kažem da smo bili ravnopravni u pojedinim delovima seta, bolji takmac od Pazove, ali nismo uspevali ni u prvom ni u trećem setu da imamo tu taj neki psihološki mir. Bili smo možda i previše našpanovani da probamo da napravimo brejk ovde iz te neke nemirnoće koje smo imali, pogotovo u završnicama prvog i trećeg seta, je proisteklo to da smo na kraju izgubili utakmicu 3-1. U polufinale će se plasirati ekipa koja prva zabeleži dve pobede, a ukoliko u nedelju Spartak savlada jedinstvo, treća utakmica, takozvana majstorica, će se igrati u Staroj Pazovi.